Poštovani gledatelji, evo da vas pozdravim, poselamimo, jel tako, odavlje iz Šerića kod Živinica sa našom tetkom Esmom. Selam tetka, kako si nam ti? Aleikum salam, dobro mošala, kako sam bila, dobro sam sad. Dobro je mošala. Osjećam se, u jednom je tempu bilo de čoj de jo, ali eto, sanirali smo oba dva. Naš i on je to pravo bio, nimo srčani udor, on dor obnevidje i hajdi, hajdi stroga, ko se na operaciju ima. A kako si nam ti sa zdravljom? Kako podnosiš ove vrućine? Boga mi su... Ovo, ne izim nikud. Yeah. Izutra iz mašine i vidit će u hladovini beš suši. Ne izim nikoliko. Sad je i u hladu gotov 40, jel? Jest, jest. I bolan. Čuvam se, izrane se čuvam. Normalno jedim lijekove, pijem. Jel se tako i djed hranio pa je doživio 108? On jede to sve, on je sirotku pio, noš, sir kad se odsjedi i ono sirotku. On je sve otupio, on je sta vode. Mm-hmm. I on je... A ljeti zim, ja sam sve rugala djeda, evo i u mene, vidi, u mene su sad gaće, ne moram bez gaća, sve zima, evo da. I doli imaju debeli čerap. Za cirkulaciju. A se smijala se. Kaže, rugala se, ruga stigla iz ruga, nemoj te usniti. Ali bude tako, jel? Jesi mi drago što ste mi se vratili. E, tetka, mi volimo ovdje kod tebe doći, znamo da ima uvijek i bujruma i volimo te posjetiti ovako popričat i sa snimanjem i bez. Svega ima, Boga. I odo nam iznijeti. Nećeš, tetka, ništa, Boga mi sjedi, nego ja tebe htio da reći, sve se nešto žele, reko na snahe, a vidi tebe snaha iz restorana, fino hrani, jel de? Prizadovoljna. Jo, nikad nemoju znati o bogaču šenci. Mm-hmm. Pa kompira ispečem, jo kompiro perem i u renu sturim, jo učim pekara, me mi ću biti rena pekara. A malo samo na mostim tevsi. I onda oni ovako, oni kad se ispeku, oni isto lakiru. I oni kad ga uzmiš, on pukne, sira, kajmak, pogača šenci. Kako mi se, kako. Nema ništa ukusnije, jel? A pogotovo ovako kad vi počnete praviti vanane naše fino, kuhnja vaša, to je... Mene, čula se za našeg noćanika, kad nam je došao isto da budi noćnik, nije ni primio. On je nama došao i zateku mi svaku večer, kad smo svaki četvrtak, sve smo do večera i u nas. Pogača, kompir, ja pogača, kompir. Meni nisu dole spremati se nama, one to sve. Ali imamo dole dvije peći, dvije električne, u nose dole, sve imamo. Ništa nam ne pali. I oni... Jedno večer su sazli, zatekli mi tako jedimo. Jedan miče iz Barica znao mene, miče oće šestma ženi mi bako odkinut. Oće rekao, ali pit Maroko. Oće bi naplotila, nima te sili. A neke malo se pošaliti, ja? Ja. I sva, nimako nam nije dolazio. Et. I sad ovu, kad su mi došle skoro, na, već što neće više, vidiš ono šerpa i ono tevsa noš, vidiš da ono šareno. I cipile mi donijele, a baš kao oni što mi je rođeno s tom dijelu isto u Maroku. Sve članice, ali tako iz udruženja, ovo ja iz udruženja, imao nas sad je prilučki i nam imao dosta. Mm-hmm. Oni noš zavole fino i noš kako nam je društvo. Mokti kozat. Jedva sam joj navikla. Tetka, je li teško sad, evo, nisi mogla u posljednje vrijeme nekako ići u druženje, pa dole sve što ti radiš, ko što kaže i heklatka, ja sve što si radila, sad više ne možeš, eto. Ne smijem, rekao mi doktor, nemoj, zamora se nikako, ni u kakvom slučaju. A one sad sve znaju. Rekao, ako će ni tetka, ti hoće vam je to naučiti. Ja. Oni... Samo bi možda ne bi smjela zauzeti se nasnovat. Možda se tu se masuri, obje se, pa se pa do se klini pol. A možda i napolju sad
zasnova to, to što se tko. A imala bi volju, eto, se vstom. I ona viče sa ome tetka, mi nas i viču tetka. On, tetka, nabavit ćemo stol, pa i eto da se naučim. Stavljat ćemo, vidjet ćemo neko ko zna nož. Malo samo zasno, vidiš ovo moje materi. Kasano, ovo je od 71. godine men došao komar. Maša. Ja, ovo se prijeva kutka, vidiš. Vidiš. Maša, ali još uvijek je, ko što kaže, ko nov? Ko? E, to ne ima. A uspjela si, znači, ostaviti nešto, zadržati? Ja znam da ti voliš tako podijeliti sve svoje stvari. Da, znaš, ne znam, imam još dvoje, troje, i svojim curcama sam više, i svakom nošu. Vidiš onda što u mene, na mi mašini, no, to ne moja mati tkala. Nož, samo razrezala. Ono je bilo brdo metar. Veliki ston, kumano ta znao. Ona je svašta znala, sve nas, sve su se obučile, ali najviše sam joj s njom. I ona kaže, nemoj sine izostavljati, nemoj za... Joj se udala, nisam dotkala ponjave. Sto ono sto. I će mati devu na devu, dotka je pondor se udala. I ruko, kad odimo mak, onda nema muka. Ponjave nek stoji. Ja vam dašla u sekiru je stala. Rekao on i Joviće, i Marko, mati se prijevi. I Marko, mati. Jovi, ostana pobjegla i ti ga bude. A sine, morala sam. Nije sve karimo pinze, ponave. Ponave sam dobro dovoljala, tkalo, svašta se tkalo. I... Snalazila se, ko što kaže, ja, ali eto. Imam valo čember, neće maternog čembera nikom dati. Jedna sestra ne izćelio sam se. Jeste, bio je on, imao on, bio je. Jest. Onda kad smo snimali. Ja joj sam to zapakovala i ona je prije u nošu. Haljinču peškir, pa onda papir, pa onda najlon. Kaže, he, fleke imaju, moro kad bi se u najlonku. I je najlonka znoj i onda primi. Ja, stvarno, ono, ovo ono kupi. Lako, ja, ovo kupi. Ali eto, uspjela si sačuvati toliko dugo, ko što kaže, godina, da baš bude sve kako treba. Ovo je pri mati u mene bilo nošeni ko stoljnog, a baš kam imao čaršak. Ma isto ko i ovo, samo bijelo, nema ništa. E, da metnu se. I sačuvala još što sam. Je da se on sad ispru. Možeš vidiš da je on i bilo crve umrčasto. Ali ispru. Jo sam nije možda najzru, je li najzru? Nije, nije, ja mislim nije, da je kako nije. Treba. Nije, evo je. Evo je lice, evo. I je svašta nešto. Sačuvalo se dosta, to se prije, ko što kaže, vodilo računa o tome, jel, da i kao da se ima, da se mene pripremi. Mene djed, on sjedi s nama kutac ode rodit, a mati on ode po njivama, ode mi s djedom, on će svašta nama priča. Sine, kad bi sutra djedu, ostavite djedo fes, kapu, očevu, košu, bilo šta. I metnite za ruku mene kad su rodili, mijenju krov moj selu i da je proširena kuća, jel da sad? On našli dvije kape, sve krov i bobinu, a fes imao. Viče moj selu, mamo šta ćete evo? Samo to ono papir ponajem. Nemoj sine, eto ti ostavi dalje, objesi. Ne jedi ti sijena, ne leti ništa. To je dobro, pa nisam mamo znao, pa ja nisam ti dospjela da ti kožim kune imao te. Išao u školu, iz škole došao, ženio se u armiju, ženio se i onda otišao u Sloveniju, Sloveniji došao da u Njemačku. Je, je. Eti, djeca tam su, ovi stari završio školu, rodi i ovi sad u medicinskoj, vidi kako ubrdo. Maša, maša, ali momčina. Ja, i oni jednako. I et,
Znači, tad je saznao, ko što kaže, da valja. A zbog čega to treba tako evo ostaviti? Je li to onako, eto, ispoštovanja? Ja ispoštovanja da je tu noši, kako je, starješinsku, treba čuvati. Da imaš bereke, da imaš nož. Ja u kući. U kući, da nije si zabocila tu kao roditelje, kao poštovanje. Tu ti je nož dobro. Jo, ništa nisam. U meni imao sve krvine, haljine, dimi i bluza. Prije su ono kupano trče nož bile. Oni posuknja. Nož posuknja i snimat. A samo stul. Ej, i tu sam ostajalica, nisam bacala. A nisi, znači, tad kad jedna čaka osvekre da to baciš, da? Nisam, Boga, nisam, ni od materi, ni osvekre. Nisam, osestoro, sve imam, oni po jedne haline, nož. Za uspomenu. Kako hoću da te otvorim pa da vidiš. Jer nose bilo 8-5 mi umrlo. Za godinu do ono 4 mjeseca. Sve u 3 mjeseca. Ej, Bože dragi, to je baš... Pa to je bilo. A ono što je bila drugo, stara, što sam sve godine bila, ona bolesna, od nje sam naučila i kuhat, ona je bila stroža, čista, to je mu neverna. I sanalna nena, a mu neveri sanalni tetke, joj sam sanalni tetka, a im ne vjeraju tetka prvo, evo sam krivo. I eto, ni svašta sam podučila, bila malena. Pa, ko što kaže, roditelji sve išli radili, pa morali se naučiti od nje. Ona je bila bolesna, jo, hajdi, sad o tom se sestra se udo i mi sad drugo naslijedimo. Sad joj sam se učila, uz ono nose, mati se učila, jedna uz drugu da se učimo. Sve, haj sine, mora prije vrijeme doći da si ti udoš nego ovo, mislim, starija sestra. A sve krva na moje te nosi, kaže. Če osude zakuho, ide ono, ponaće ovako. U ruku. Još ljudi, u mene sestra spremala nož. I sad se rekla, ne musim. Tu boli zote. Ja sam, kaže, jedinica u oca bila, joj brat. A došla sam u 18 roče ljudi. Oni sve karimu mogu. Sinove i zove nisu do te. Onda prije su i jetrve zajedno živjeli, noži braća. To su bile dvije dvobojke. I kaže, ja ne mogu ene piti, ne mogu. Ja sve se nauči. Sve mogu, kaže, glod, navi, jod. Jeste. Kako kažu, gdje god baci ženu, jel da snaće se, dočekat će se na noge. Ja sam ovdje, tu moraš još nekako pa da vidiš, čuješ, ali kogo se ženio, umro ili me u tu kući, sve sam joj, ono se zove moja, sve sam joj, u sačevi kući, sad kad bi došla te da ti treba neka pomoć, ja se snašla. Bivalo te. A sad je vrijeme, ba tetka, da se malo odmori, jel de, da se malo... Ne daju mi sad ništa. I ja sad, merci, ja imao sve. Imao nam pekaru, u pekaru sve imao. Imao nam domće vapčinica, sve imao. Bilo valjalo da je bilo u ono vrijeme tako? Nisu, u mene kad je prati, da on u mene je sprat gor pun. Cure, momce, ovdje je bilo po 3 dana svijeta. I ti ono, ne imao hljeba, u mene sve krvi, imao, pitat ćemo moj sna. I iznesi, tu nije bilo ni prodavnica, da u prodavnica bilo. Ja vidim kako se ostaje. Ali eto, nekako se ljudi snalazili, ko što kaže, bili vrijedni, sva što se radilo. Jesu. A tetka, ja sve nekako zaboravim, odakle si ti ono rodom? Iz Prilika. Pa tu je, ko što kaže, to nije... Još, reći Prilika. Nije bilo daleko, selo do sela i... Kako dođe ovdje? Joj. Kako upozna svog Hejliju? I on, noš kako sam se upoznala.
U mene zet je tišto umro, sašto se to sestra je bila bolesna i on viče, je našo sam ti mamka, kakva mamka. Vidi ga je na, vidi. On to ono bio, on je lijep i sve. I rekao, on je star. Viče, nije bol, šta je 2-3 godine. A kože, preživjet će. A čija? Kože, Osjepašić. U rekao, neće, otac moj je ljut. Jesu, a ti tetka bi gledala kakav je svekar, jel odmah? Pa, pa nije čula jo, pa tu te kubila mi tetka moja ovde, njegova kona. I ona kada to čula, nemoj se šalit hosa i ljud. Pa neće hosi, ja iđem husi. A u mene stvarno čak bio mjeran i danas to. Prošla sam, sud nikada nije rekao, ej, ode ti. Ako imao ljeba, ako ne imao, imao prodavnice. On sira i kajmaka nekom imao, rekao ti ćeš ko moj djed i on je on mogao tebe nadurati. A kako si onda, kako si odlučila ti reče ne ovaj neće, a ljut je svekar, neće ja, se udati? Ja reče u mene ti zed, hajde joć ti komaru kupit. Kupit ću ti tepi, kupit ću ti električno, kupit ću ti tiš. On rodi u prodavnici, direktor mi je prodavnici, njegova prodavnica bila. Sve će ti kupit, hajde. Aj, rekao, vidjet ću. Joj, no stala, evo, vode i granke bile. A joj, sestri, dođi na konak. Pa bilo suho i vesele. Prije u suho je bilo, u nas je petka vesele kad se koženi. Aha. A u suho je bilo, ako se noće se udala, sutra je namo vesele. On viče, hajmo. Oni, a je bila u njega šći starija, sa mnom udala, isto počela. Mi je odšla u suho. Eno je, bukvalno. Hajde, rekao, oni su došli. I tako, nismo mi možda 2-3 mjeseca. Mm-hmm. I oni će, i oni mogu svatbe praviti. U mene su stari roditelji. Onda oni mi kuća golema. I ono, rekao, hajde. Čeo me natizat, a šta će nam svatba? Bolje izište kuda pa pojte i popite je. Hajde, ako smo mi jednu večer zagovorili i uzeli se, eto kako. Skromno kaže, jel tako, ali ja, al lijepo sigurno. Poslom, ja. I eto, neka im se Boga mi. Koliko mi je djedu drogo, nošti kada je familija, oni su bili pašići čuveni, noši bogatstvo i sve, noši, oni su imali čele, oni su sve. Boli tje sine ići, oni. Ni, ne piše na čelu sine, sve će djed meni. U djede ne piše, znao narod. Ah! Noro će popričat, po tri dona i šutjet će, priče na drugoga. Tako je bilo. I hvala Bog neka im se. A prije se to baš i gledalo sve i... A jo sam tamo, u Hačefendićka i Hofezovićka i sve u mene tamo. Moj djedov otac, još ono vrijeme išao su u tursku školu. Mm-hmm. I šonač, ofis bio, i moj djed je šonač. Mislio i otac i razbali se i umri. Nije mi bilo ne. A njega je ona učila rodna, a babo zapovedi išta je trebao danas se tu da pokoše novu, ono ja kopa. A on išta, on ga ti rodila, ono je radi, bo joj je noć imao njiva tam iza druma. A oni pokizisala, bo on su oni, on će. Aha, staj rekao, Bobo, hajde, sjedu u mene, povuče, sjedu u mene. Pa pokisnut ću, a crna opet bala ga, neće biti bijela. I rekao, gdje je odoče. Nego ne, jel da ne tražim se kodara? A, nikad nije mi, o, rekao, a kako ga nošao. Ja, navika. Ne treba to slušat kad se tako, na, ko što kaže, naviče i kad ljudi govori. Jo sam, eno da kuća što se vidi, oni krov, nož. On je došao i na veseljačku nama. Kome se ti, Hana, došla?
došao je ko čovjeku, nije kladaš i insonje. Kaže, ti tu ne mreš ni tri dana opedljati. Rekao, zapiši dotu, Jović. Hajde, kaže, kome si ti došla? Hosi Pašiću, nisam joj Hosi. Jović, ja sam Musi. A njim ima sve na svakoga viku Musa. A Hoso ima Musu svoju. A Husein će ima tesmu svoju. On će ovako. Oženi se u njega Šaban, Ramet. Nije bilo dugo. Najdobra rodi sve. I šta im je bilo, oće ona pobeđa. I on njega vidi. Usmo. Hoće ti snaha poveći. Haj, kad je ovo sipaš, iće neki u tebe. Te biće tam, ali nije povijekla. Špina su živjeli. A nije samo lonio. Neke maša, to je lijepo. I treba nam telka takve sloge i sad, jel da? I u današnjim brakovima. Ja. Ma noš, neka reknem. Jo. A nekad i neka omladina prekrenula. A nekad ovo je navjelo je zboga mi. Da je malo, ko što kaže, da su uzeli malo, jel de, ovog modernog, ali malo opet i zadržali. Ja. Samo kako treba da uzmu. Ja. Ali vidjet će svako hrani. Ono je dobro, ono ko. Niti ja gledam, ni hoće, ni neće, ni ho. To mi je dobro, eto. Ja sam namodila. S bratkom, namodila. Pa svako hoće svoju komociju, tetka, ili tako? Nije mi, ja sam volila sad Hose i jednu Leone kući. Kad ja. Nemaju nikog, samo njega ima, pa i ja samo jednu. Ali on nije imao pivnje i kuću, ne bi smjela. Ni zusnu svoje roditelja. Ja, ja. Pa tako sam slušala. Tako je, tako je sam, vrijeme bilo. Ja, samo se vikalo, slušao, slušao. Nije si smjela riječ, neću, nije bilo neću. Vam kad te zove, haj sad ću. A jedna vikala, haj sad ću, nikad nas, oni se krva viče, pa sna u tebe sad ću nikad, pa niče nikad. A svašta? Da ne kaže direktno. Sad u ovom vremenu nije, ali šta ću.